Milena Kačavenda odlučila je na samom početku Elite da potpuno razotkrije bivšu drugaricu Anu Ćurčića, ali njenog novog starog dečka Acu Bulića. Ona je otkrila da je nameštena za 2 miliona evra i u pitanju prodaja futbalera. Nameštena sam za 2 miliona evra i u pitanju prodaja futbalera. Ne znam da li ćemo pominjati ime. Anin nesuđeni zet, tačnije njena ćerka živi sa njim, nisam ni znala koliko je to mlada nada. Ona je osmislila celu igranku i uvukla Acu Bulića u celu priču. Dečko ima ugovor sa Partizanom gde je upravo Anin nesuđeni zet prijavio da mu je život ugrožen i da će ga Aca prodati. Prodao ga je za 2 miliona evra, a roditelji su poverovali u tu priču. Priča je bila za Spartak iz Moskve. On je prijavio da je ucenjen da igra za Partizan. Taj dečko je ulagao ozbiljno novac u njega. Anina ćerka je svedočila u pokušaju napada. Aca Bulić ima opciju da ga proda, ali ono što je tragedija je da Partizan nije imao platu da plati tom dečku, navela je Milena. Ja sam od momka iz obezbeđenja saznala da je Anđela pravila spektakl tokom noći. Žena Ace Bulića nije reagovala lepo što se on uključuje u javnosti i u medije. Ja gledam da on roni suze, ženo suze se kotrljaju. Aca Bulić ju nakazio Anu od batina u 8. mesecu trudnoći i ona izgubila to dete. Tate ga je sklonio u London. Deteta nažalost nema, a to što su oni opalili po tužnoj priči, prvo znali su da sam razvedena, znali su da će budala da stavi srce na asfalt i da brani do kraja. Mi je prolazimo rampu u Šimanovcima, Aca nas poziva kod njega kući. Anđela je tu, kuva nam kafu, obezbeđenje je tu, Ana ga pita odakle ovoliko obezbeđenja, on kaže da je malo pojačao. Kako izgleda dečko, pogledajte u nastavku.